Je platio? Jeste. Neka formuliše pitanje. Kako tačno glasi pitanje? Pitanje glasi, ko će ovoga puta da sastavlja vladu, je li bolje za njega da se priheftam odma ili na izbor da izađem sam? Koliko ću mandata dobijem ako izađem sam, a koliko mandata ako se priheftam za njega unapred? To je 10.000. A? Postavio si 5 pitanja, 2 puta 5 to je 10. Ma to je jedno ti isto pitanje. Nije nego 5. Nemoj da me nerviraš, znaš, gubim energiju na prazno. Jel platio? Jeste. 2000? 2000. Neka odabere jedno pitanje. Pa to je obmanjavanje potrošača, ja se osjećam obmanjeno. Kako glasi pitanje? Ko će ovog puta da se stavlja vladu, je li bolje za njega da se priheftam odmah? To su 2 pitanja. Jedno. Ko će da se stavlja vladu? Ajde. Jel može? Može. I to 2000. Jesu tu trave vetrova? Da, jesu. Uzmi i stavi to kod lica. A ovo je viski? Ovo su trave. Jop, ovo je popio moj viski. Vi ste vaš popili. Dobro, jel on prošao kroz vrata saznanja? Odmah. Aj. Pa već se 2 puta prolazio. Ćuti i radi što ti se kaže i ne blebeći. 3 puta. Ne blej. Pa prošli put sam blejao. To je ukinuto. Je li prošao? Jeste. Dobro, neka sedne. I sada mir i tišina. Tata. Tata. Čuješ li me? Ja tebe odlično čujem. A čuješ ti mene? Ha? Sad me čuješ, jel? Tata. A da li me vidiš? Vidiš me? Vidiš u kakvoj smo mi političkoj situaciji. A da li vidiš neki izlaz? Ne vidiš ni ti, au, teško nama. Vlada, ko će tuđe u vladu? Psst. Tata, mi smo ovde jako zbunjeni. Ne znamo za koga da glasamo. Za Ljubu? Za kog Ljubu? Ma pusti tata Ljubu. Dobro. Izvini tata. Izvini, neću te više uznemiravati. Samo te molim tata da mi kažeš ovo. Ko će da sastavi buduću vladu? Tata, molim te samo to i ništa više. Platio mi je. Unapred. Dobro, pa nije on gori od drugih. Ma ne, tata, ako mi ne kažeš, ja ću morati da mu vratim bare. Nego šta, nego... Ma 2000. Ma ne, 2000 evra, tata, evra. Molim. Jel to sigurno? Jeste. Dobro, tata. Razumem. Hvala, tata. Tata. Zbogom, tata. Roska! Roska! Roska!